pojavio se snima koji jasno pokazuje šta je Krofak saopštio takjevoj cerci kada su bile reklame. Prošle noći u realitu elita došlo je do šokantnog suočavanja Maje Marinković i Stanislava Krofaka, a tokom reklama Marko Đedović i Ivan Marinković su joj prišli i pokušali da je smire. Maja i Stanislav Danima imaju probleme zbog pisma njegove čerke Vanese. Nakon kog je Krofak doneo odluku da totalno stopira odnose sa Majom do kraja rijalitija kako Vanesi ne bi priređivao neprijatne scene. Učesnice su imale priliku da odgledaju snimak u kom Uroš коментарише komentariše Majin pogled upućen njemu, a Marinkovićeva je ставила stavila do znanja da je Uroš ni najmanje ne zanima. Međutim, Stanislav joj je žestoko zapretio, pa poručio da se neće dobro provesti ako on primeti da stvarno posmatra Rajčića na kvarno, njemu iza leđa. Ma boli me uo za uroša, da sam video da gledaš, napucao bih te, poručio je Stanislav Maji. Pa ja onda tebe treba da napucavam kad gledaš u mionu, uzvratila je Marinkovićeva. Jao, čuti mala, odbrusio je krofak. Mnogi komentarišu da Stanislav sada na sve načine pokušava da se reši Maje i veze sa njom, jer je shvatio da nema podršku porodice, a Majni najbliži pokušavaju da je otvore oči kako ne bi bila povređana u ovom odnosu. Maja i Stanislav su porazgovarali o svom odnosu i tome šta je dozvoljeno u njihovoj vezi, a Krofak je vrlo striktno kada su u pitanju ovakve stvari, odnosno flertovanje sa drugim muškarcima.